Glavni gradski trg u Smederevu od ovog četvrtka je procvetao i dobio potpuno nove boje, da kažem i potpunu dimenziju, zahvaljujući upravo gradu Smederevu koji po 11. put organizuje manifestaciju Smederevski dani cveća, ali ove godine i meda. Razgovaramo sa članicom gradskog veća resorno zaduženom za kulturu, Marinom Tirnanić. Marina, kažite nam koliko je izlagača ove godine, u čemu se manifestacije razlikuje od prethodnih i da li se razlikuje? Dobar dan, dobrodošli na Smederevske dane cveća. Ovo su 11. po redu, kao što ste već rekli, dani cveća u Smederevu. S tom razlikom što ove godine na prolećnim danima cveća izlažu i naši medari koji su svoje proizvode izložili na ovom sajmu. Ove godine imamo oko 80 izlagača, što iz Smedereva, što iz okolnih gradova, i manifestacija svake godine ima sve više izlagača koji dolaze sa strane, ali i posetioca, na našu veliku radost. Ove godine nas vreme služi, za razliku od jučerašnjeg dana koji je bio kišan, danas je sunčan dan, nadamo se da će do kraja manifestacije, do nedelje, biti ovako sunčano, da će naši sugrađani i sugrađani iz ostalih, građani zapravo iz ostalih gradova moći da dođu, da posete naš sajam i da će biti zadovoljni onim što su naši izlagači izneli, da nam pokažu, a to je ono najbolje što oni imaju. Ovde su i domaći izlagači, odnosno proizvođači cveća okupljeni oko udruženja za proizvodnju cveća Smederevski Đurđevak. Da li ima i iz koliko drugih gradova Srbije? Ima izlagača iz Kovina, ima izlagača iz okolnih gradova. Ne znam sad tačno koliko ima iz kog grada da vam kažem, ali ih ima dosta. Dolazim iz Vrničke banje, Rasim Stanojčić, inače tradicija nam je već 100 godina, od dede, oca, mene i sina koji je sada inženjer pejzaž najviše tiče. Svi prezirate sveće. Stokinu godinu? Deda je još ozelenjavao banju još pre 100 godina i dan danas to je njegova drveta. Još mi je pričao kad sam bio mali kako je sadio te lipe pored reke kad su se svi čudili da li će tu da bude drveta. A inače, to je jedan mali istorijat. Otac mi je bio razrednik, ja nažalost nisam, ali je sin to nastavio tradiciju. Imamo preko 260 vrsta raznog bilja, od lišćara, četinara i tako. Ovdje u Smederevu ste pospravili, za koji put? Od drugi put. I bili ste prošle godine? Bili smo prošle godine, bilo je sve super, uspešno. Sada s malom vremena pometa, ali ipak ima šta da se prikaže Smederevcima i okolima. Imamo u ponudi jedno 20 vrsta magnolija, žutih, sa dve boje kalemljene na jednom stablu. 20 vrsta japanskog javora disektu padajući ovih druga šarenolistih. Zatim tu su evoninosi, kostanastere, eragane, stubaste, crvene bukve, crvenih javora, integri šarenolisno vrbe i široka lepeze. Pa, najjeftinije je to limun, 300 dinara, ginko biloba isto, 300 dinara. Zatim imate najskuplje ovih indijskih jorgovana, 1200, 1500, integre vrbe 1200. Znači, tu je oko 1000, 2000, solidne, 2000 najveće drvo ukrasno, crvena šljiva, crveni šispido, bagren ili leopold. Ima tu i pitom i kesten i Clemson King. Ima li mušterija? Pa, treba da bude malo više, nadamo se sutra i preko sutra da će biti. Samo bašno, 1000 ruče. E, sad mi treba da morim. Znate kakav ja sad imam. Dođite, dođite sad da pogledate, samo da vidite. Samo izvolite, lepo sad ima ružo procetalo. Procesalo se. Ma šta ne dostaje, šta? Dobro, imam ove crvene bitre. Imam ja od prošle godine. Ma kako? Ne, ništa za vas. Za vas?
Majdre sve i ruča koji se živo. Prelepo je. Šta ste kupili danas? Petunija, bosiljak, lavandu. 300 dinara. Sve to sam uzela. Cherry paradise. Kakve su cene? Da li ste zadovoljni? Pa dobro, nije loše. Skromne. Dobro je. Koliko ste platili ovu petuniju? 400. I prošle godine je bila ista cena? Pa možda 100 dinara jeftinije. 300 je bilo prošle godine. Mislite da je skuplje cveće ove godine? Pa jeste, nešto jeste. Ali dobro, ima ga dosta. Koji je rad i muka nije skupo. Ako voli cveće? Ako voli cveće, još bolje. Ja sam to, ja volim cveće, pa taman sveću da nazad cveće. Jedan od izlagača na Smederevskom sajmu, odnosno na Smederevskim danima cveća, je došao čak iz Rače Kragujevačke. Kako se zovete? Dobar dan, Marko Živulović iz Vučića, selo Vučić kod Rače Kragujevačke. Da li ste prvi put ovde na sajmu prolično? Ne, ovo mi je četvrta godina. Da ste zadovoljni sajmom, zato i dolazite? Pa naravno, sve sajmove obilazimo u Srbiji. Vidim da ovde imate veliki broj muškatla, imate i visećih petonija. Šta je sve u vašem ovde asortimanu? U našem asortimanu imamo od sitnog rasa do petunije, srca, jove, salvije, vrbene, do muškatli, visećih petunija. Sve je u našem asortimanu. Kako su cene? Pa cene su 30 dinara, je sitan rasa, srce, jova, petunija, salvija. Imamo, muškatle su 150 i 100, kaliope u korpama 300, u rasadu 200, surfinije viseće 500, manje biljake imamo po 400 dinara. U principu, da kažem da su pristupačni. Kako ide prodaja? Pa za sada smo zadovoljni, vidjet ćemo do kraja. Da li ste od juče ili danas ste se postavili? Juče smo bili. Da li ste nešto prodali juče? Šta je najviše išlo? Bilo je malo od posla, ništa, nešto posebno. Vreme nije dozvoljavalo da ima posla. Sada vam ovo sunce i lep dan ide na ruku. Nadamo se da će da bude. Šta se najviše traži? Šta se najviše kupuje? Pa u principu naš glavni asortiman je muškatla. Glavna preporuka je muškatla. Sada svako kupuje šta voli i šta mu odgovara na terasi, na balkonu, u bašti. Tako da za sve imamo po nešto. Taksiju za, u dvorište može i u dvorište. Gde će biti na terasi, u dvorištu? Na terasi, ima neke na terasi, neke u dvorište. Koliko su, da li su skupe ove godine, kakve su cene? Pa 150 dinara je jedna. Ali prošle godine je bila ista cena? Pa imala sam ja nešto što sam pelcovala i onda ima nešto tamo, nešto ovako, ali ipak mi je bolje kad drugi to uradi, a ja samo zasadim. A da li je teško da se čuva i da se održava muškatla? Nije, važno je samo da ga zalivaš i da ga sređuješ unutra. To je to. I može da bude dugogodišnja biljka, ili tako? Može. Od pelca izdvojiš i sledeće godine imaš opet. Obično je. To je to. Ovde na sajmu u Smederevu i na Smederevskom trgu po tradiciji Smederevski Đurđevak, udruženje proizvođača cveća, gospođa Slavka takođe sa svojom proizvodnjom. Šta ste vi izložili i šta se prodaje danas ovde kod vas na štandu? Većinom perene, žbunasto, cvetno, ružice, karanfili, gerberčići. Znači, eto tako, to se to van sezonsko u stvari. Moje cveće se uvek sadi. Imam zelenila, imam, ne znam kakvi sve žbunova nemam, te narte, jestivi narte, ukrasni, te, žuti dren, običan dren. Svašta imam po nešto, znači... Sve dugogodišnje može da bude u bašti? Sve u bašti, sve stoji mi tako pored ograde, po ulejama i to tako se neguje. Kad god nekoga interesuje može da dođe da poseti, da kupi, da imam uvek. Gore sam na poligonu i tako. Ovi moji komši, oni imaju sezonsko, belagone, kaliope, mi zovemo švaleri, engleske muškatle, nevestin veo, svašta. Ove, menđušice... Mislim, to je cveće. A cene kakve su? Iste kao prošle godine ili su malo drugačije? Iste kao prošle godine, apsolutno iste. Pa još ako uzmeš više, onda ima i malko popusta. Znači, a dobro, svi to volimo i mi pazarimo, pa imamo popusta. Znači, malo se spuste cene, malo to. I bitno je da se malo i družimo. Jer ja kažem, nećeš vidjeti ideš na sajem, oću, reko, tamo mi je cijela familija. I svi se mi već znamo toliko godina. Imam i sa strane dosta izlagača i tako da je stvarno lepo.
Ima onih koji kažu da šareno cveće najlepše miriše. Mi pitamo našu Ljiljanu Pešić iz rasadnika Pešić, takođe članicu Udruženja proizvođača cveća Đurđeva, koja je i ove godine na manifestaciji Smederevske dani cveća. Da li je to tačno? Tačno je. Najtačnije. Znači, šareno cveće najlepše miriše. A i vi imate šareno cveće, je li tako? Da li je svo šareno ili nije? Ima jednobojnog, je li tako? Ima i šareno, ima i jednobojno, sad je stvar ukusa kome što treba. Šta je ove godine ono što je bilo najviše zastupljeno u vašoj proizvodnji i što je ovde izloženo? To je lepi jova, devojačko srce, sitne begonice, petoniju sam već isprodavala, nemam je trenutno, kadifica, svašta tu nešto još ima. Muškatle, kaliope. To je ono što se najviše traži? Da, to je ono što se najviše traži, uglavnom to. To je i za bašte, za saksije, za terase? Pa kadifica je uglavnom za bašte, ovo drugo može i za bašte i za terase. Sad stvar šta kome treba. A da li ima razlike u ceni u odnosu na prošlu godinu? Pa mislim da nema, cena je ista. U ovo vreme i prošle godine i preprošle godinama je to ta cena koja je sada ovde. Da li su kupci zadovoljni? Da li se cenkaju? Pa cenkaju se kad traže malo više, cenkaju se i popustimo mi kad. Gde možemo da popustimo, popustimo. Kakva je prodaja bila danas? Ej, danas je bila lepa prodaja. Lepo je počelo, ja se nadam da će još ova dva dana da bude ovako. Ako bude ovako, bit ćemo zadovoljni.